najinteresantnija ova nova ministarka rudarstva. Ona je, ja mislim, glavna vest u novoj vladi. Ona je ministar Rio Tinta. Rio Tinto ima svog ministra u srpskoj vladi. Uvijek se kaže da ona je jedan specijalac, ona je kao mlada već sa 20 i nešto godina bila producent CNN-a za vreme rata u Afganistanu početkom ovog veka. Preko Evropske investicijne banke, koja je direktni, da kažem, finansijer projekata Rio Tinta po svetu. Ona dolazi odatle, posljednje mesto je bilo u ovoj bivšoj komercijalnoj NLB banci, tamo je imala platu mesečnu, mislim, 10.000 evra. Sada je pristala da bude ministar, da radi 100.000 evra. Koja bi tu motivacija mogla da bude? Postoji neka priča da je 4-5 dana pre nego što je postala ministar dobila državljanstvo. To još uvijek proveravamo, ne znam da je tačno. To je bilo vrlo interesantno, ako je to istina, pošto ministar ne može da bude neko nije državljanin Srbije. Neko nije državljanin Srbije. Zato sam rekao na Twitteru da je pitanje da ona možda prođe bezbednostnu proveru.